pozdrav svima ljudi, ja sam Marko, danas ćemo igrati Hunger Games. Igramo na Majaplexu, ostavit ću vam link u deskripciji. Znači idemo da uzmemo kit i da vam saopštim nešto. Znači promenio sam, u stvari uzet ću ovaj kredit, ovo je mnogo bolje, mislim po meni. Promenio sam skin, evo ga, i ne zovem se više kao pre, nego se sad zovem Alpha Guy. I izvinjavam se što nisam tako dugo snimao, jedno 5-6 dana, ali imao sam mnogo obaveza oko škole i tako to. A sad ću za raspust mnogo više snimati. Znači idemo ka centru da vidimo šta možemo da uzmemo. Okej. Opa, tako je bre. Idemo. Znači dobili smo luk i strele, to je dobro. Evo neki čest, vidim ga odavde. Šta ovo, dobro smo prošli. Znači evo ga neki čest ovde. Joj. Čuvat ćemo ove strele za deathmatch. Ako stignemo do njega. Aha, evo ga čest neki. Tako je mač bre, idemo konačno. Znači da jedem malo kolačića. Nema nikog ovdje, nema ni jedan čest, u stvari ima jedan, sam pogubio šta je imao tu. Imam tu, evo ga neki lik tamo. Ima metalnu sekiru, ali dobit ćemo ga, zašto imamo armor, ali on nema. Još se izrokali. Opa, ajmo. Tako je. Gdje je? Pola stvari je ovdje. Mislim, pola stvari. Ja, sad moramo negdje da se vraćamo, znači... A ne moramo, hvala Bogu. Idemo da vidimo šta ima tamo. Okej, evo ga čest neki. Opa, idemo sad lepo da stavimo sve odelo. I ajmo sve ovako, idemo prvo ovo, pa ovo, pa hleb, ovo, supica, ovo. Joj, treba nam još jedan dijamant za dijamantski mač. Ne, joj, teo sam hleb, ali nema veze. Znači idemo dalje. Idemo sad u ove kućice, šta ih ima dosta, baš mnogo ih ima, a možda u svakoj ima po bar jedan čest, možda i nema. Idemo da ostavim neke nepotrebne stvarčice. Idemo ovako i ovo ovdje. Možda nađemo još jedan dijamant. Idemo tamo. Samo da nađemo ovaj, kako se zove, kompas, da vidim gdje su supply drop. Opa! I gvozdeni šlem. Opa, 3 česta! Mislim da već imamo vežnjačku, da imamo, znači ono ne treba. Idemo sad da tražimo supply drop, samo što ne znam gdje je, eno neki lik. Joj.
kad bi našao tavu za čaranje, to je bilo super. Evo neki chest. Idem ja, znači ovako, isto opet, ali ovo je nekako bolje meni. Mislim sve je isto, ali dobro. Dobro. Još 15 je ostalo. Idemo u dnu. Ne znam zašto se ovo dešava. Znači ne sam da pišem komentare, ne znam zašto. Ovdje nema nijedan chest. Idemo tamo. Znači imamo ovako, ovo i ovako. Treba nam tava za čaranje. Da li ovdje ima nešto? Mislim da nema. Ok, TNT. Ajde ostavimo neke nepotrebne stvarčice. Evo ćemo ostaviti. Neki chest. Evo ništa, samo ova peceljka. Ne znam šta će mi to, ali dobro. Što je malo zabagovalo. Kako se popnem gore? Ovo ne može da se ruši. Vjerojatno ovdje. Samo da me nisu vidjeli. Dobro je. Valjda me nisu vidjeli. Znači to je tim, a ja sam mnogo slab protiv tima da igram. Evo ga, deathmatch. Idemo za ovim sa dijamantskom sekirom. Opa. Ajde. Mrtav sam. Izgubili smo deathmatchu, znači i to bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidao ovaj video, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!